Naša naredna gošća, doktorka Jovana Stojković. Jovana, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Protekle nedelje sam u razgovoru sa gostima pomenula vaše nastupe na društvenim mrežama i vrlo verovatno pogrešno razumela ono što ste vi želeli da prenesete kao poruku. Vi ste mi naravno se obratili i rekli da to što sam ja rekla nisam istražila, nije istina i evo ja sam se vama uputila sam izvinjenje i želela sam negde da dođete i da objasnite kako i našim gledalcima šta je zapravo ono što ste vi želeli da kažete, tako i meni i hvala. Svako ko je pogrešno shvaćenja pravo da demantuje, da ispravi bilo koga je okavetao ovaj mišlj. Hvala vam lepo jer to nije česta pojava u našim medijima, obično se prenosi jednostrano, ali zaista zahvaljujem se vama što ste mi dozvolili da dođem i da kažem o čemu se zapravo radi. Ja pretpostavljam da se taj razgovor da je poveden ovim protestom koji se dogodio prošli ponedeljak ispred Instituta za javno zdravlje Batut i mnogi mediji su to pogrešno preneli. Pretežno ovi mediji koji, da kažem, guraju neke zapadne interese, pošto znamo da toga ima i da niko nije potpuno nezavisan, preneli su da smo se mi bunili protiv kineske vakcine, znajući za moj aktivizam što se tiče slobode izbora prilikom vakcinacije, koje prekrštem u neko antivakcinaštvo koje nema veze sa onim što ja govorim, za što se zalažem. To nije uopšte bio protest protiv ni kineske, ni bilo koje druge vakcine, već je bio jedna reakcija roditelja, pošto smo mi udruženje Pokret Džin za Srbiju koje pretežno okuplja roditelje na najavu ministra Šarčevića da će biti oduzimana deca koja ne nose maske. Ovo nije prvi put ministru Šarčeviću da tako ishitreno istupa i da bez ikakvih ingerencija i prava preti mnogim ljudima, dakle desetinama hiljada roditelja u Srbiji da će im oduzimati deca. To se dogodilo i pre dve godine po pitanju vakcinacije. Ko sme kome da oduzme decu? Pa da vam kažem, sme Centar za socijalni rad. Novosti su objavljivale skoro da je preko 6.000 dece oduzeto u nekom periodu od prethodnih 5-6 godine. I to je problem na koji mi ukazujemo. Dakle, Centar za socijalni rad ima po našem nekom ukusu... A ovo to deluje kao teorija zavere. Ko će kome da otima decu? Pa da, ali pitajte roditelje koji ih ima. Kako? Ako deca ne nose maske, da će neko da im uzme decu? Dobro, to je suludo. To je suludo samo po sebi i mi smo hteli to i da kažemo. Ali oduzimanje dece ima. Ministar Šarčević je bio tu i doktor Kon, koji su između ostalog negde bili i u tom razgovoru, to je s vašem obraćanju i negde prozvani, oni potpuno demantuju da to može da postoji, da bilo kakav zakon nalaže. Nema na osnovu čega. Čak nema zakoni koji može da nas natera da masku nosimo. Ali čekajte, oni nama stalno upućuju pretnje preko novina. Da li su onda novinari krivi? Možda oni ne prenose što oni dobro govore. Najgori su novinari, ja mislim. Ajde da li to raščivijemo, znate. Jer širanje panike koje ste vi pomenuli, to je jedno specifično krivično delo za koje je potrebna namera. Potrebno je pronositi lažnu vest i da nastaje neki nered i neka posledica. To kako mediji prenose je klasično širanje panike. Ako vi čoveku čije dete ne nosi masku kažete da ćete da mu ga oduzmete sa pozicija ministra... A ko je to rekao da će da oduzmete? Ministar Šarčević. Gde je rekao? U svim novinama. Nisam vam dodala sad. Ja ću se, samo da ne dođe do zabune, želela bih samo da poslušamo to što ste rekli samo iz jednog razloga. Negde ste mi zamerili i normalno s tim da sedim ovde na ovom mestu da i verovatno kao novinar bih morala da istražim prosto odakle ste i sa kojim pobudama vi to rekli. Ja moram samo da kažem da sam ovaj klip koji ćemo sada pustiti ja u suštini dobila kao roditelj. Dakle, kada izuzmemo da drugi ljudi nisu novinari, da oni možda se ne informišu detaljno i da zaista zvuči poprilično zabrinjavajuće, pa evo nakon toga da nam samo pojasnite... Ne, ovo su svi roditelji čija deca idu u školu, dobili. Nažalost, to se širi naravno društvenim mrežama, pošalju mame, bake... Dobro, ne znam o čemu se radi, ali ćete vidjeti. Ne, to je bilo prosto, na ovo je moje pitanje bilo da li je ovo širenje panike. Hajde pogledamo samo o čemu se radi. Dobar dan, roditelji. Srećan vam 1. september, polazak dece u školu. Čestitao vam je to na sasvim doličan način ministar Šarčević, jer je opet zapretio da će vam oduzimati decu. Dakle, drugi put unazad par godina. Taj čovjek preti desetinama hiljada ljudi da će im oduzimati decu ovaj put zbog toga što ne nose maske. Također, čestitao vam i Predrag Kon, jer je rekao da će, ukoliko vaše dete kine ili bude prehlađeno, zvati institute, zavode za javno zdravlje, koje će preuzimati situaciju. Dakle, vaše dete koje je slinovo je situacija koju će preuzimati instituti za javno zdravlje i testirati ili već šta god raditi, a vas će samo da zovu da vas pitaju da li ste mu stavili masku ili neće. Ili niste stavili masku. Dakle, ako je ovo vama normalno, onda vam svaka čast. Što se mene tiče, ovo je zadnja linija, crvena linija, ispunjenje svega onoga... Nastavak ovoga je negdje bio poziv zapravo na izlazak. Roditelji ovo kada čuju,
Moguće da postoje i oni koji možda ne prate svakodnevno saopštenja i doktora Kona i kriznog štaba i ministra. Ja nisam shvatio šta vi kažete. Da će decu koja su na zebra i kinova, da će neko da otima decu. Dozvolite da vam objasnim. Dozvolite da vam objasnim. Koja su se prehladila. Šančević je de facto rekao da krajnja mera za nenošenje maske može biti izuzeće iz porodice, kao što je rekao da i nevakcinacija može biti razlog za izuzeće iz porodice. Ono što su dobile škole... Izuzeće iz porodice znači da... To znači oduzimanje dece, dakle oduzimanje roditeljskih prava. Ono što su nastavnici dobili u školama kao neko uputstvo je da dete kod koga primete respiratorne infekcije prijave između ostalog Institutu za javno zdravlje Batut. Kako se mi godinama borimo za to da roditelji budu oni koji će odlučivati o zdravlju dece u smislu da oni zaista imaju pravo i obavezu prema članu 69 porodičnog zakona o tome vode računa, nama je bilo zaista čudno da se prvo obaveštava Institut za javno zdravlje Batut ili bilo koji zavod za javno zdravlje pre roditelja. Pritom, takve neke najave su se dešavale i u inostranstvu. Dakle, mi pratimo paralelno šta se dešava u Italiji, neki naši ljudi koji tamo žive nam isto prenose situacije i upravo ove poruke vlasti, odnosno ljudi koji su u nekim državnim organima koje su nejasne, šire paniku ili čine ljude zbunjeni. Zbog toga sam ja htjela da se izvede na čistac sve to što smo i uspeli i ovim klipom i protestom ispred Batuta, jer je Institut za javno zdravlje Batut dao odgovor nama na zahtjev za informaciju od javnog značaja i rekao da škola nema obavezu da prijavlje učenike koji imaju respiratorne infekcije Batutu. Dakle, da ona nije zdravstvena ustanova. I zato se pitano čemu sve te najave... Izjava doktora Kona koji je rekao da mora biti informisana zdravstvena ustanova na nivou praćenja kolektiva. Kao što sad evo imamo najavu i postanju, između ostalog da čisto pročitamo, danas je sednica kriznog štaba bila, od petka od 18 časova uvodi se nadzor svim građanima koji se vraćaju u zemlju, a koji će podrazumevati određenu dinamiku javljanja relevantnim zdravstvenim službama u cilju praćenja njihovog zdravstvenog stanja i brzog reagovanja ako bude potrebno. To naravno govori se o našim turistima i to je ljudima koji se vraćaju iz inostranstva. To ne znači karantin, dakle njima neće biti ograničeno kretanje i prostor, nego će prosto morati da budu u kontaktu sa javnom zdravstvenom službom. Ono što je doktor Kon rekao, lično sam razumela možda drugačije nego vi, da je i rekao da će roditelji biti obavešteni, ali i javne službe koje će preuzeti slučaj, a taj slučaj će značiti da se mora pratiti taj kolektiv s kim bio u kontaktu, da li postoji negde rizik ili ne. I onda će se raditi šta? Ljudi će biti prinuđeni da rade test, je li tako? E, onda dolazimo do onih famoznih ljudskih prava, da li država može da me... Mora da se radi test. A zašto mora da se radi kad postoji ustav, kad postoji konvencija o biomedicini koja govori da se mora da budu uspristane? A ne možemo da napustimo granicu, ja sam radio test. Mi ovde radimo svakog meseca test, oni koji vode ovu... A zašto ne nosite maske u zatvorenom prostoru? Sad, ako je dovoljna distanca, mi ne nosimo. Pa nije, vaša distanca dovolj. Moram da vas pitam samo. Mene ste distancirali, to sam razumela. Dakle, ja nisam opasnost. Ne, mi moramo se odvažiti. Negativni, pa kao za toliko znamo. Ne, mi smo testirani. Da, dobro. Pa ko kaže da ja nisam testirana? Da li si ti testirana? Pa aj sad da vam odajem moje zdravstvene podatke. To je protivzakonski i antitest lobby. Ne znam šta vam je to antivakcinaški lobby. Pa nemam pojma. Lobby je neko ko nešto radi za novac. Ovdje govorimo o roditeljima koji brane sopstvenu decu i odlučivanje o njima. Često se neke stvari znaju pogrešno i protumačiti. Ja sam stvarno razumela tako kao što sam pitala da li je ovo prosto baš stav bio negde širenje panike. Shodno tome se izvinjam ukoliko sam pogrešno razumela. Ne, širenje panike je kada u novinama kao ministar kažete oduzimat ćemo decu. Ovo je pitanje i poziv roditeljima. Niko nije rekao da će bio kome da oduzima decu. Nemojte tako. Nemojte tako. Svi znamo što je bilo na naslovnim stranama. E sad, da li je to probni balon? O čemu se to radi? Zašto on dva put govori da će nekome oduzimati decu, pritom nije ministar za socijalni rad, uopšte nema te ingerencije. Proverit ćemo, u svakom slučaju, Jovana, nadam se da ćemo ostati i mi u vezi, u kontaktu, mi pratimo prosto i ne samo ono što mediji prenose, često znaju zaista i veliki su problemi, daleko od toga da pravdam bilo koga, ali nije bilo malo puta da razni doktori kriznog štaba dođu i kažu, jedan sam čekao dođem da demantujem to što su naslovne strane napisale. Jedva čekamo i mi, verujte, kao građanski neki aktivisti i roditelji i treba nam dati i njima i nama prostora da ne bi bilo zabune, da ne bi bilo panike. Ovde ste dobrodošli uvek i hvala vam što ste se odazvali pozivu i da smo to negde raspravili, da smo negde pojasnili situaciju. Hvala lepo i vam. Hvala najlepše.